Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam pizza tosteve, iz Rerne. Kako ih Leta priprema, ostanite sa mnom do kraja, poštovani moji, i vidjet ćete. Za početak ja sam pripremila 5 komada jaja i sada ću ih umutiti, ali pre toga ću malo i posoliti. I krećemo sada sa, sa lupanjem, da ih malo ulupamo sa lupanjem jaja. U dobro umućena jaja ubacit ću 40 ml mlijeka i ponovo sve onako lagano sada promešati. I evo, kao što vidite, pripremila sam plek, stavila sam pek papir, poređila tu i ove tost hleb i sada ću svaki hlebić utopiti u umućena jaja sa mlijekom. I ređati. Idemo. To vam je dobro i brzo za, verujte, za doručak ili večer. Stvarno je baš onako, baš ukusno. Eto, tako, samo još jednu viljuškicu da izvučem. Idemo. Znači, ređemo sve do kraja. Ako u slučaju treba da se seče, a treba, ja sam već videla, ja sam i isekla, tako isto i vi. Znači, ovako jednom fino dobro potopite i uple. Evo, mali delići. I jednostavno stavimo ovdje. Taman za, da kažem, treći red. Okay. Ovo da okrenem slobodno. I sada idemo sa mazanjem ovog kečapa. Znači, preko svakog ovog hleba, tost hleba, ide kečap. U principu mi je lepše kada se više nanese ovaj kečap. I sada preko kečapa, prstohvat origana, ili po želji, koliko vi volite, toliko dodajte. Tako. I zatim idu salamice, možete bilo koju. I na kraju dodajemo ostatak kačkavalja. Znači, imamo dva reda tost ovog hlebića. I sada lijepo preko nanesemo ovaj rendani kačkavalj. Tako. I opet malo dodamo origana. Kažem vam, sve po želji i ukusu. Tako. I ja ću staviti koji čeri paradajčić. To je to. A ostaje ovo jedan, jedan drugi. Evo ovako ću. Eto tako. Rernu sam tek sad uključila.
pošto ne treba puno ni da se zagreje, znači na nekih 170, pardon, stepeni, potrebno je samo nekih 180, ko ima slabiju rernu, neka uključi na 190 i nekih 12 do 13 minuta, previše je 15, ali kaže vam se, zavisi kakve su rernice i eto, neka bude 15 minuta i nakon toga se vidimo na degustaciji. Kaže vam, za doručak, za večeru, brzo, brzo, da brže ne može biti, a verujte da je baš onako ukusno. Eto. I evo, poštovani moji, draga moja zajednico, drage moje duše, dragi moji pratioci, kao što vidite, evo, vruće je, brzo se, ispeklo se tačno za 15 minuta na 180 stepeni. Ajde, ne, ali 15, stvarno, evo, čak i ja sam namerno stavila salamicu ovako gore, nisam htela treći red, mogla sam, eto, da dodam još koje jaje, i samo da, ali ovako mi je nekako lepše kada je od ozgo salama, ali naravno nije, vidite da je onako taman kako treba, nije pregorela. E, sada mi ništa drugo ne preostaje, nego da leta i seče pečence i da vidite vi kakva je to milina. Kažem vam, još je vruće, ja sam poznata po tome da seče, ne mogu ja to da izdržim, ali ajde, šta ima vese? Sad će letati ovako. Evo ga. I sada samo da izvučem. To je tostić. Evo. Da vidite. Evo. Opa, vidite vi tu. Znači, milina od tostića. Ovdje vam prosto, ne znam šta da vam kažem, stvarno, fantastično, neodoljivo. Uzet ću nož da presečem, da vidite vi. Mamice, samo malo, ako može ovdje. Eto tako, evo da vidite. Normalno da je mekano. Doručak, samo takav. I kući to lepše. M pohovan hlebić, M salama i onako miriše, verovali i ne, na picu. Milina jedna. Eto toliko, poštovani moji, ako vam se dopada. A vi za vašu letić jedan lajkić. Palčić i beskreno vam hvala na tome. I ako vam se dopada, spremite, a znam da hoće, jer zaista se brzo sprema, a najviše zbog dečice, pa i zbog nas malo starijih, ništa nije komplikovano, brzo, lepo, miriše na, stvarno, normalno, ako ima origana, miriše na picu. I eto, toliko.